Radnici nekadašnjih niških preduzeća održali su protest ispred gradske kuće, nezadovoljni odlukom Ministarstva privrede po kojoj će se njihove neisplaćene plate naplatiti iz fonda od prodaje javnih preduzeća. Oni strahuju da para od privatizacije preduzeća neće biti dovoljno. Osnovna stvar je što smo dobili jedan dopis od Ministarstva privrede koji se odnosi na radnike koji treba da odu iz firmi, a ne na bivše radnike, odnosno na nas. Oni su dali jedan predlog, a to je da se naplata izvrši iz prodaje firmi, a praktično nas vraćaju u nepostojeće firme koje su uništene, koje ne postoje. Šta će da prodaju da bi nas isplatili? Glavni cilj je da nas obrišu, da nam ne plate ništa. Jednom rečenicom, to je to. Međutim, ne mogu da oni anuliraju naša sudska izvršna rešenja. Gradski većnik Mihajlo Zdravković kaže da će vlada ostati pri stavu da se neisplaćene plate niškim radnicima naplate iz fonda od privatizacije. Dobili smo odgovor, dakle, od Ministarstva privrede da oni i dalje stoje na stanovištu da se ova potraživanja, ovih zaostala potraživanja bivših radnika i jedino isključivo mogu namiriti iz stečaja, odnosno nakon prodaje tih firmi. Radnici i dalje nisu zadovoljni tim stavom, oni su i dalje na stanovištu da imaju izvršne presude i da je država dužna da to njima isplati i dalje smo na tom stanovištu, dakle, negde status quo. Sastanak još uvek nije održan, dakle, imali smo najave da će to biti do 26. oktobra, međutim, taj rok je pomeren do usvajanja rebalansa budžeta, evo i sad je usvajan rebalans budžeta republičkog, još uvek nemamo taj termin za sastanak, mi borimo se, dakle, ovim ljudima i tekako je teško, evo koliko godina, i mislim da bi država stvarno trebala da zauzme jednak stav prema svima. U Nišu više od 3000 radnika čeka na isplatu zaostalih plata, za šta bi država trebalo da izdvoji oko 2 milijarde dinara. Većina tih radnika ima pravosnažne presude da im se plate i isplate.